po 17. put u gradu na Begeju dodeljena u Narodnom pozorištu Toša Jovanović u Zrenjaninu svečano su uručene nagrade kapetan Miša Antanasijević za region Srednjeg Banata. Priznanje je dobilo 23 privredna i društvena subjekta sa područja koje pokriva regionalna privredna komora Zrenjanin, koji se ističu u preduzetništvu i stvaralaštvu. Svojevrsno ocenjivanje i vrednovanje preduzetničkog stvaralaštva organizuje se u okviru projekta Put ka vrhu, koji je nastao pre 16 godina, sa osnovnom idejom afirmacije privrednog i društvenog stvaralaštva Srbije. Među nagrađenima je i Čedomir Janjić, gradonačelnik grada Zrenjanina, za unapređenje lokalne samouprave. Naravno, veoma sam ponosan što neko prepozna naš rad, što neko prepozna Zrenjanin kao dobro mesto i za život i za ulaganje i sve ono što radimo u prethodnom periodu, i velika mi je čast što sam uopšte bio u društvu ovakvih ljudi koji su dobili nagrade danas. Šta možemo očekivati kada je u pitanju sport u 2017. godini? Lokalna samouprava naravno pomagaće kao i obično. Naravno, lokalna samouprava pomagaće sport. Možda je budžet za samo finansiranje klubova manji, ali pomagaćemo klubove na razne načine. Pre svega ulagaćemo u sportsku infrastrukturu. Ovih dana ćemo da praktično otvorimo renoviranu halu sportova. Vrlo brzo će biti završena fizikulturna sala u Ečki. Radimo projekte za novu halu na Bagrašu, novu halu na Gradnulici, u Stajićevu, i mislim da ćemo zajedno sa Ministarstvom omladine i sporta, odnosno sa Vladom Republike Srbije, krenuti u veliki projekat Nacionalnog trenažnog centra za borilačke sportove ovde kod nas u gradu. Da li su se ove godine stekli uslovi da napravimo onu zajedničku akciju naše agencije za Fair Play i lokalne samouprave, a to je pokretanje sportskog časopisa? Apsolutno, apsolutno. Mislim da smo to trebali da uradimo i mnogo ranije, ali pre svega trebamo da promovišemo sve ovo što naši sportisti rade, a imamo o čemu i da pišemo i da pričamo. Odluku o dodeli priznanja doneo je žiri kojim predsedava profesor Radovan Pejanović sa Univerziteta u Novom Sadu. Nosioci projekta su Media Invent, Univerzitet u Novom Sadu i Privredna komora Srbije. Među 23 dobitnika našao se i Aviv park Zrenjanin za poslovnost i tržišnu pozicioniranost. Mi smo izuzetno ponosni i zadovoljni što smo dobili jednu ovako prestižnu nagradu, jer smatramo da zaista veliki trud i rad se poštuje, na kraju krajeva i prepozna, i drago mi je zaista što su neki ljudi prepoznali vrednosti koje mi pokušavamo da sprovedemo i prosto ovde da negujemo, i što su nam baš na osnovu toga i uručili ovu prestižnu nagradu. U toku zimskog perioda otvoreno je bilo klizalište. Šta možemo očekivati od sportskih događaja u Avi parku ove godine? Pa upravo radimo na planovima za ovu godinu. Mi smo već definisali i neke datume i neke, da kažemo, veće manifestacije. Naravno, to dosta zavisi od nekih vremenskih uslova. Sada već negde do klizalište bi trebalo da radi najverovatnije do kraja februara, ukoliko vremenski uslovi budu za to pogodni. A posle toga planiramo dosta zanimljivih sadržaja. Imali smo prošle godine i maraton osnovnih i srednjih škola. Mislim da ćemo neke stvari ponoviti i sigurno sam da ćemo uvesti i neke nove stvari. Mislim da će svima zaista biti zabavno sa nama. Ustanovljeno priznanje plakete i zlatnik sa likom kapetana Miše umetničko je delo Ljubiše Mančića, akademskog vajara iz Beograda. Nagradu za prošlu godinu dobio je Simo Salapura, generalni sekretar Sportskog saveza grada Zrenjanina, za afirmaciju sporta u Zrenjaninu i Banatu. Sva priznanja, pa i ova nagrada, odnosno povelja kapetan Miša Anastasijević, daju puni smisao našem društvenom angažovanju i stvaralaštvu u lokalnoj sredini. Za mene predstavlja veliku čast, ali i odgovornost i obavezu za naredni period. Naravno, zahvalio bi se organizatorima što su me nominovali da dobijem nagradu, zahvalio bi se i svim sportskim organizacijama, sportskim radnicima, vama medijima, sportistima i stručnim službama u Sportskom savezu, naravno, koji su dali svoj doprinos za dobijanje ove nagrade. Pre nekoliko dana završena je i izborna skupština, promenjen upravni odbor, predsednik je ostao isti, gospodin Rajko Petrović. Šta su neke želje i ambicije Sportskog saveza u 2017. Pre svega osvrnuo bih se na samu izbornu skupštinu. Dakle, ona je protekla u, da kažem, sportskoj atmosferi, rekao bi svečarskoj atmosferi, sve je bilo vrlo brzo gotovo. Gospodin Rajko Petrović je novi, stari predsednik saveza, objedinjene su funkcije
predsednika Skupštine i predsednika Upravnog odbora, dakle to je podredba novog statuta, a pred novim Upravnim odborom svakako jesu još dalji rad na poboljšanju uslova za razvoj sporta u gradu Zrenjanina, pre svega rad na implementaciji novih zakonskih odredbi koje se tiču jedinica lokalnih samouprava. To je i u zakonu i u strategiji razvoja sporta prepoznat kao jedan dugoročan proces. Mi u Zrenjaninu smo već neke stvari počeli da radimo, a na novom Upravnom odboru je da nastavi na realizaciji tih istih normativnih akata koji se tiču razvoja sporta na nivou jedinica lokalne samouprave. Nagrada kapetan Miša Anastasijević je godišnja nagrada koja se dodeljuje za najuspešnije pojedince, preduzetnike i institucije. Ova nagrada dodeljuje se u Novom Sadu tokom manifestacije Put ka vrhu, čije je cilj da podstiče i afirmiše preduzetništvo u Srbiji. Nagradu realizuje Agencija za tržišne komunikacije, Media Invent, Televizija Novi Sad, Privredna komora Vojvodine i Srbije i Fakultet tehničkih nauka Novi Sad.